je moja omiljena turistička destinacija u Srbiji. Ja dok nisam otkrila Kopaonik, nisam volela ni sneg, ni zimu, ni skijanje, ali Kopaonik je srpski biser turizma i preporučujem svakom. Kako je povod u ovom hotelu? U hotelu? Pa ovo je hotel gde inače odsedam, ne samo zbog Music Weeka, tako da svi kompliment. A ovaj festival je jedan od retkih koji opstaje u Srbiji i okuplja najveće zvezde. Ja te kažem. Koliko je važan za vas muzičar? Pa ovo je festival koji pomera granice u tom smislu da nam je pružena mogućnost da se približimo nekim svetskim standardima, ako ne barem evropskim, kad je reč o produkciji, o tome da sve što zamislimo možemo da ostvarimo na tehnički visokom nivou, to je jako bitno. Do sada su svi ti festivali, manifestacije bile manje više u tehničkom smislu nešto što nije bilo, na primjer, ono što ja želim i zahtevam i nudim publici. Ovo je prvi festival gde se ja stvarno osjećam kao da sam na nekom svetskom, njujorškom, na primjer, festivalu. Kako si se provodila danas na Kopaoniku? Nismo te videli na polju. Šta si radila u sobi, u hotelu? Pa nisam ni bila danas na Kopaoniku. Ja sam relativno skoro i došla. A i inače nekako ne ide da prvo sedim sa ljudima na snegu, a onda da uveče nastupim, ipak je stvar onako malo marketinga da se ne pojavljujem pre, bolje posle. Da li skijaš? Kako provodiš vreme na snegu? Ja super skijam, ja obično skijam i na vodi i na snegu, ja volim ove sve te sportove. Mislim da je u stvari Kopaonik probudio tu ljubav prema tom snežnom skijanju, jeli do tad sam samo na vodi skijala. Jelena, kakav je osjećaj biti najzgodnija riba na Balkanu? Wow, koji mediji ti radiš? Espresso! Uvek sam govorila, tek sam zbog telegrafa da kažem. Ali hvala Espresso i hvala tebi na lepim rečima. Ne smatram da sam najzgodnija riba, ali nadam se barem posebno. Eto, trudim se. Trudim se, smatram da je kostim i taj neki scenski izgled i generalno izgled jedne žene u show biznisu ne najbitnija stavka, ali jedna od jako, jako bitnih stavki, zato što prosto konkurencija je ogromna, pravila se menjaju i sada se od svakog umetnika traži ne samo pevanje, ne samo igranje, ne samo ozbiljna produkcija, izgled, nego sve zajedno, tako da je između ostalog i telo jedan plus kod nekoga ko se bavi show biznisom. Mislim da nikako zgodna žena ne može da bude minus, ni u kom smislu. Jel kostim udoban? Meni deluje jako bolno i neudobno. Pa meni je udoban, ali kad bi mi neko prišao, njemu bi bilo jako bolno. Zakačila si me... Izvini, molim. Tako da sam ostila pa sada možeš da kažeš da sam te bocnula. Kako bih ovo nazvala jednom... Produženom rukom. Da, produženom rukom, da, bravo. Koji je najneudobniji kostim koji daš? Pa mogu da kažem da je najneudobniji isto bio na Music Weeku letos na Ušću. Onaj zlatni robot, kad sam imala kacigu i metalnu ruku i veliki neki dodatak ovde na ramenu, sve vreme me je udaralo u glavu, sreću sam imala kacigu, ali je bilo ekstremno neprijatno za nastupanje, pevanje u metalnom korsetu, metalnom šlemu, metalnoj ruci, metalnim čizmama, izdržala sam. To mi je bio onako u fizičkom smislu, svi moji kostimi su ekstremno neudobni, možeš i da proveriš, ovo je sve samo neudobno i mogu da kažem da sam skoro posle svakog nastupa u podlivima, krvavim razderotinama i čak sam mislim i slikala, par puta sam i slikala te modrice i tako dalje, prosto ja sam nežna žena za ovo iz espresso, da kažem da sam ja jako nežna, pored toga što sam najzgodnija, ali sve je ovo nešto što je onako ide uz ovaj posao. Jel bude neka straha da se nešto ne predviđeno? Naravno, izvini, kada neko vuče sako i pantalone, izađe i da peva, on nema nikakve probleme, jeli? Ali ovo su već neke stvari, ja trpim zarad
zarad toga da publici ipak pružim nešto mnogo, mnogo više. Pa i kostim da bude drugačiji. Jelena, vaš nastup je jedan od najposećenijih, i te kako posećen. Pa nije jedan od. Šta znači jedan od? Jer sam najzgodnije, treba da bude i nastup najposećeniji. Onda i te kako. Ne, moram da te ispravim. Dobila sam informaciju da je ovo večeras rekordna poseta i najposećeniji. Pa ako organizatori kažu tako, a ti znaš drugačije, onda... Hoćete vi mene reći? 24-7. šalim se. Jedan od, naravno, Music Week je ove godine, u stvari ove zimske sezone, pucao iz teškog naoružanja, teška artiljerija, sve ozbiljna imena, sve posećeni koncerti, mislim ovaj vikend malo više, tako da Merlin i ja mislim da bi bilo čudno da nije tako. A čiji biste vi koncert posetili? Pa evo možda dođem sutra na Merlinov koncert. A da li biste... Nikad nisam bila na Merlinov. A da li biste posetili...